Bili su deo novog talasa. Njihov rock'n'roll drmao je čitavu Jugoslaviju. Ovih dana na jugu Srbije promovišu svoj novi album. Reč je o grupi Električni orgazam, a jedan od njihovih frontmena, Srđan Gojković Gila, je u studiju Južnih vesti. Dobrodošli. Ćao, pozdrav. Evo ovako, promovišete novi album Gde smo sad. Ovih dana imate svirke, večeras ste u Pirotu, sutra Niš, onda ide Vranje Leskovac, pa opet Niš sledeće nedelje. Ovaj niški koncert je vrlo brzo rasprodat, je li to bilo očekivano? Pa znaš šta, ja mislim da prošli put kad smo svirali, to je bilo, mislim, 2016. Kad je bila godišnjica albuma Distorzija, i isto je tako bilo, imali smo dva koncerta, znači da prvo je kao taj prvi brzo prodat, pa smo onda dodali još jedan, tako da evo, mislim, relativno, nikad ne znaš, ali relativno smo pretpostavili da će da, se sad... Da, sve su klubske svirke, je li tako? Da, da, ovo je kao ono zimska klubska turneja, što bih rekao. Evo da se vratimo na vaš najnoviji album Gde smo sad, koji je izašao negde na početkom leta, ali tako? Tako je, u junu. Vi ste pre toga objavljivali singlove, pa na kraju čitav album. Pa eto, pitanje Gde smo sad, gde je rock'n'roll sada? U pesmi pominjete i da se svi negde izgubiše. Pa znaš šta, mislim, rock'n'roll danas nije ista stvar kao kad smo, ne znam, mi bili klinci, kad smo počinjali kao i da sviramo, a i još pre toga da slušam rock'n'roll. Mislim da je nekako u međuvremenu rock'n'roll, osim što nije više tako popularan kao što je nekad bio, da je nekako izgubio i neku svoju oštricu koju je imao možda, ne znam, to u zlatnim godinama 60-ih, 70-ih prošlog veka. Tako da mislim da je on još uvijek živ, još uvijek ima bendova, ima publike, ali mislim da je to nekako i prirodno i normalno. Ne može jedna vrsta muzike da beskrajno bude kao u centru neke pažnje. Sad ima puno žanrova, vrsta muzike, pa ljudi se nekako opredeljuju šta im se sviđa. Evo, ove nove stvari ste radili na vinilu, je li tako, ili bar tako bilo najavljivano? Da, je li to možda neki povratak u prošlost, zbog čega tako? Pa ne, možda je to neki sad postao, hajde kažemo, trend, da, zadnjih, ne znam, možda 10 godina, ne samo kod nas, nego uopšte u svetu je taj neki veliki povratak vinilne ploče, što je meni drago, zato što meni je stalo da ono što ljudi slušaju bude najbolji mogući zvučni zapis, najbolji kvalitet. Ja zaista mislim da vinilna ploča mnogo bolje zvuči nego što to zvuči CD, tako da ima to ono što neki zovu kao neki topliji zvuk, malo je kao nekako prirodnije, čini mi se. I lepši izgled onako kad imaš veliki omot i u svakom smislu mislim da će verovatno vinilna ploča zapravo i nadživeti CD kao nekakav format. Sad su naravno glavni ti neki digital download i tako dalje i toga će biti sve više. Da, internet čini se kao da je pregazio te materializovane forme muzike. Pa, menja se to, nekad su bile kasete, ne znam, pa ovo, pa ono, ali ja stvarno mislim da ništa bolje od vinilne ploče nije izmišljeno barem za ovu vrstu muzike, tako da drago mi je da je ovo prvi, u stvari, naš novi album koji izlazi studijski na vinilu još od davne 1994. kad smo izdali album Zašto da ne. Jeste, da li možda su vaše prognoze da će jednog dana i rock'n'roll imati taj neki izvorni veliki comeback na scenu kao je to i vinilne ploče? Pa znaš šta, to ide stalno nekim kao plima i oseka, mislim malo dođe pa se povuče pa vidjet ćemo, mislim nekako, ja ne bavim se mnogo analizom kao sve opšte svetske situacije u vezi rock'n'rolla, nego manje više se bavim onim što mi radimo u okviru te neke velike priče koja je rock'n'roll muzika, tako da na to ja mogu da utičem, ne mogu da utičem na ove neke druge stvari. Ja da se pitam, ja bi mislim 24 sata na svim medijima puštao samo rock'n'roll, ali pošto ne pitam, nije takva situacija. Dobro, ovo što je neka vaša evolucija do sada, bar u nekom tom smislu u odnosu na prethodne albume, u nekom tom formi, je da sad imate neke mnogo duže pesme, pa recimo
okaš ukašaka, ta traje skoro 10 minuta, ono što tako sam ja nešto videla 6,5-7 minuta. Pa imali smo mi to i ranije, imali, mislim, da, ne tako pretjerano, ne znam, naročito na prošlom albumu su isto, ovaj, na albumu, duže stvari. Da, to što vidiš, to i jeste, bile su isto jedno dve duže pesme, pa i ne znam i ranije, ne ono na nekim albumima, ovaj, ali da, možda su, ovo su sad definitivno stvari najduže, mislim možda za dobro, minut dva. Poredimo sa nekim pesmama sa albuma iz 80-ih koji su trajali minut dva, a sad je, da, to neka mnogo duža. Pa je, jeste, u to, ako porediš da, da, sa tim godinama jeste, onda je ovo, ovo. Pa mislim, znaš šta, nismo mi to nešto sad kao unapred odredili, ajmo mi sad da sviramo neke dugačke kompozicije, nego jednostavno ceo album je nastao u stvari iz nekog jam sešta. Mi smo i prošli album je došlo do te neke velike promjene kad se Ljubo vratio u bend, onda je u stvari napravljen neki dogovor da do tad sam uglavnom ja donosio gotove pesme na probu, pa smo ih mi onda radili, a ovdje smo sad napravili kao, hteli smo da, da nešto malo promenimo i došao je Ljuba i onda smo kao napravili neki kreativni tim koji u stvari činimo Ljuba, Banana i ja, i onda ovaj, nas trojica se nađemo obično bez ikakvih unapred spremljenih, možda je bilo dve pesme da sam ja doneo neki kostur nekih pesama pa smo ih onda uradili, ali uglavnom smo znači ovaj, džemovali, svirali, improvizovali. Ja, to može da se pripiše to jednom velikom muzičkom iskustvu, taj način stvaranja pesme? Može, da, da, meni je to ovaj, zaista mi ono nekako prija, mislim prijelo mi ono pre, ali nekako ovaj, kad ideš stalno jednim ti istim načinom i metodom rada, onda na kraju malo se to sve ofuca, da tako kažem, moraš da nešto promeniš da bi kao dobio neku novu inspiraciju, tako da, da sam ja u stvari pre svega odlučio da, da je ovo dobro za bend, da, da ovaj, ne bude u stvari samo moj autorski rad, već da uključim i Bananu i Ljubu u sve to i da, da zajedno učestvujemo u kreiranju muzike. Ono što ste rekli pre nekoliko godina, čini mi se baš 2016. u intervjuu koju ste dali nama, je da više muzika nema snagu velikog pokreta, kao što je imala 80-ih. Eto, i malo pre ste pričali o tome, ali mislite li da će eto, i u tom smislu možda da se muzika vrati na, na tu scenu? Pa ne verujem, ne verujem na taj način. Mislim da, znaš, ono, sve ovaj, pojave koje kreću imaju svoj neki početak, imaju neki svoj vrhunac i onda imaju nekakvo opadanje. Mislim da je definitivno ova vrsta muzike prešla svoj vrhunac i više teško da će ga postići na taj način kao što je to bilo. Po meni su zlatne godine u stvari između 65. i 75. u svetskom kao rock'n'rollu. Ovaj, i mislim da, da, ali ono, ja se mnogo ne uzbuđujem oko toga i dalje. Ima fenomenalnih albuma, ali to jednostavno nema takav udar zato što nema toliko puno talentovanih ljudi i talentovanih bendova kao što je bilo 68. ili 73. ili 77. ili da ne nabrajam te neke godine. Tako da ovaj, ja se lično zaista ne bavim tim analizama. Meni je to sve normalno, ja to ono, kao prihvatam kao nešto što je jedan prirodan proces. Kao i možda neki društveni angažman pesama. Evo vi imate neke koji su i dan danas univerzalne ostale. Da. Pa ko su današnji krokodili? Jel dolaze? Pa mislim, to dolaze naravno, to je, zato je ta pesma tako i univerzalna, zašto se to, to ovaj, pa to, ja mislim, to je kao neki, ajde da kažemo, simbol za neke stvari koje nas plaše. E sad, razne ljude plaše različite stvari, a svakako može biti i dolazak nekih novih generacija, nekih novih vrsta ljudi i tako dalje, tako da to je sve sad neki lični doživlje, ali uvek ima ovaj, pojava koja nas plaše, tako da to je priča o krokodilima. A mogu im danas mladi, malo pre ste rekli da nema toliko talentovanih muzičara, ali da li ste možda vidjeli da ima nekih koji mogu, eto da jedu snove umjesto hleba? Nisam u stvari baš mislio na muzičara, ima jako talentovanih muzičara u smislu kao instrumentalista, ali možda je preciznije, nema autora i nema tako harizmatičnih ličnosti kao što su postojale u ovom zlatnom periodu, a samih svirača ima odličnih, da, kao, ne znam, instrumentalista. Da, čak mislim, vjerojatno, ono, možda sad
bendovi novi, evo da ostanemo ovde sad tu na našem području, mnogo bolje sviraju kao izvođači radova, da kažem, nego što su to bili neki bendovi početka 80-ih godina. Ali su ovi bendovi možda imali očigledno neku drugu snagu autorskog izraza da naprave neke pesme koje kao što vidimo i dan danas traju posle skoro, ne znam, 40 godina, tako da vidjet ćemo kako će biti sa ovim sad aktualnim bendovima, da li će oni za 40 godina i dalje biti, mislim neki sigurno hoće, tako da to je da, to. Dobro, vi ste počeli još davne 80. godine. Da. Evo da se vratimo sad na ove vaše koncerte na turneju po jugu Srbije. 15. decembar Pirot, 16. Niš, 21. Vranje, 22. Leskovac i 23. ponovo Niš. Tako je. Najavili ste promociju novog albuma, ali šta će još publika moći da čuje? No, šta mi sviramo... Postavljamo su željni vaših starih stvari iz svih perioda. Mi naravno sviramo stare stvari, mislim to je ono veći deo, mi skoro dva sata sviramo i već od, ne znam, prvog, samo sam ja mislim prvi album kad smo imali svirali sve pesme s tog albuma. Tako da odavno, naročito što više imaš albuma, sa svakog imaš neke bitne pesme koje ljudi očekuju da čuju na koncertu i jednostavno ne možeš da odsviraš ceo album. Tako da ni mi ne sviramo naravno novi ceo album, trenutno sviramo 3 ili 4 nove pesme od, ne znam, nekih možda 24-5 koje sviramo na koncertu, znači da je u stvari velika većina je u stvari taj neki presek karijere, mislim bukvalno od samog početka od tih nekih pesama sa paketa aranžmana kao što su Krokodili, Zlatni papagaj ili ne znam Nebo sa prvog albuma, pa ne znam preko Distorzije i tako dalje, tako da ne možemo da sviramo naravno sve pesme, ali mislim da su kao neki hitovi tu i ove neke bitne pesme koje ljudi vole da čuju na koncertu, da ni jedna važna pesma zapravo ne fali. Evo što se tiče tih svirki, kada ste u klubu, verovatno imate neki feedback od publike. Šta oni najviše traže da se svira? Jel vam dobacuju imena pesama? Pa, znaš šta, zavisi i od generacije. Pošto bend evo uskoro, sad u januaru puni 39. i 40. godina karijere, nije daleko. Zavisi u koju fazu je pošto mi zaista imamo na koncertima od, ne znam, tih nekih ljudi koji su dolazili na naše koncerte početkom 80-ih, takvih ima najmanje, ali još uvek ih ima, a dolaze i, ne znam, neki novi klinci koji su tek sad stasali i kao počinju da se interesuju za rock and roll i da idu na koncerte. Tako da su tu mešane generacije, sad ne znam, neko ko se uključio na albumu Distorzija, on će da traži te pesme kome je to bio neki bitan deo njegovog odrastanja, mladosti, životne priče, neko ko je, ne znam, bio punker pre 40 godina, on će traži Zlatni papagaj ili Nebo. Tako da različiti ljudi traže razne pesme. Nema nekog konsenzusa da je to sad samo jedna ili dve pesme. Dobro, malo pre ste pre emisije rekli, neki možda idu u školu u ponedeljak posle svirke. Ima i te generacije tih srednjoškolaca, slušaju vas. Naravno, naravno, da, mislim, uvek ih ima, mislim, tako da, mislim, to je u stvari na neki način i ta neka sveža krv koja u stvari i održava bend. Mislim da smo mi sad neki što kaže na engleskom nostalgia act, kao neki bend koji se bavi nekom nostalgičnom pričom, ne znam, da smo zadnji album snimili pre 30 godina i sad kao sviramo taj jedan album već 30 godina, onda mislim i tad bi možda dolazili neki klinci, ali mislim da je bitno da bend ipak skoro kroz celu svoju karijeru objavljuje albume ne više tako često kao, ne znam, što smo 80-i kad smo imali svaki album, jedan album svake godine, ali mislim da sad u ovim godinama već treba malo više vremena jer smo toliko stvari već uradili i onda sve manje oni koji nismo, a mi ne volimo da ponavljamo nešto što smo radili, pa onako čekamo baš neki zaista unutrašnji poriv da snimimo album, a ne da nas sad neko zbog nekog biznisa kao neka disko kuća ili menadžer kao tera da mi snimamo album bez razloga.
Je li krenulo to unutrašnje možda da radi ponovo ili radite možda na nečemu već? Pa ne, evo, tek smo završili, mislim, 6 godina smo gradili, to sad malo duže traje, pošto, mislim, ima tu puno razloga zato što ga sad više ne radimo u nekom studiju koji ono, gde nam kuca neki taksimetar gde moramo da plaćamo na sat, nego u stvari radimo u nekom našem prostoru, da kažem, Bananin studio, tako da kad imaš više vremena, onda nekako si opušteniji i to ima i pozitivnih i negativnih strana. Pozitivno je što onda nekako temeljnije možeš da prođeš kroz taj rad u nekom rasponu od nekoliko godina, ali ono nekad onda su ti razmaci između albuma malo veći, tako da mislim, ali sve ima svoje. Mislim da mi definitivno imamo dovoljno pesama da sviramo ono, mislim, ono do kraja svoje karijere i da ne snimamo ni jednu pesmu više. Ali jednostavno mi snimamo nove albume jer to pre svega nas zabavlja, mislim, znači to je osnovni razlog, zato što mi ono, imamo tu potrebu da se upustimo u tu neku kreaciju nekog novog materijala i to nas ispunjava i zabavlja. Hvala vam puno na gostovanju. Molim, pozdrav. Pozdrav. Gledali ste 15 minuta, ja sam Vesna Milić.